U životu ćete uspeti i bez ovih stvari. Svi sanjamo o postizanju neke vrste uspeha, ali kada razmišljamo o načinima uspeha u životu, razmišljamo i o preprekama koje se same nameću. Imam odličnu poslovnu ideju, ali nemam novca da je sprovedem u delo. Moj san je da postanem fitness instruktor, ali nisam dovoljno spretan. Voleo bih da magistriram, ali sada sam prestar. Prepoznajete li se negde u tim izjavama? Podrivate li sopstvene šanse za uspeh u životu? Prestanite sa tim. Niko ne započinje svoj put ka uspehu pod savršenim okolnostima. Uvek postoje prepreke koje treba prevazići. Navešćemo vam nekoliko stvari koje vam nisu potrebne za uspeh u životu. Ako vam nešto od njih nedostaje, i dalje možete ciljati zvezde. Prva. Pravo starosno doba. Premladi ste. Mislite da je prerano za pokretanje posla? Pa razmislite ponovo. Da li ste čuli za whateverlife.com? To je alternativni časopis za milenijalce. Ashley Coles je započela taj posao sa samo 14 godina. Ako je vaša poslovna ideja super i imate podršku da je ostvarite, onda niste previše mladi. Mark Zuckerberg je imao samo 20 godina kada je pokrenuo Facebook, koji je ubrzo postao višemilionski posao. Druga. Mladost. Ako imate 40 ili 50 godina i još uvek niste uspeli, verovatno ste razočarani. Osjećate se kao da ste ceo život proveli na dosadnom poslu i nemate šanse da poboljšate taj način života. Pa, grešite. Međunarodni tim istraživača ispitao je koliko su godine povezane sa uticajem koji naučnik ostavlja. Znate li šta su rezultati pokazali? Napredak ne zavisi od starosti, zavisi od produktivnosti. Taj pojam nije ograničen samo na naučnike. Možemo to prevesti u bilo koji drugi posao. Vera Wang je u svet modnog dizajna ušla sa 40 godina. Ariana Huffington započela je Huffington Post sa 55 godina. Umesto da mislite samo da sam mlađi, trebali biste da razmišljate samo da sam produktivniji. Produktivnost je nešto što možete da promenite. Kakav uspeh želite da postignete? Da li želite da naučite novu veštinu? Pa, počnite da radite na tome. Da li želite da započnete posao? Saznajte šta vam treba i uradite to. Nikada niste prestari da biste život vodili u boljem smeru. Treće. Veština pisanja. U redu. Koliko ste puta čuli tvrdnju da svaka profesija ima koristi od pisanja? To je tačno, ali samo u određenoj meri. Ako želite da posjedujete uspešno preduzeće, morat ćete da ga promovišete putem sadržaja društvenih medija i postova na blogu. Ako želite da radite u kancelariji, morat ćete da pišete e-poštu izveštaje. Ako želite doktorski stepen, morat ćete da napišete doktorski istraživački projekat. Da, veštine pisanja su korisne. Međutim, ako ih nemate, uvek možete raditi na njima. 4. Novac. Da li ste znali da Larry Page i Sergey Brin nisu pokrenuli Google svojim novcem? Prikupili su milion dolara od investitora, prijatelja i porodice. Sada razmislite o ogromnom uspehu koji Google postiže. Ne možemo to čak ni označiti kao uspeh. To je mnogo više. To je džin. I ne, gigantske kompanije ne pokreću bogati i slavni.
obično dolaze od ljudi koji nemaju novca, ali imaju X faktor. Dakle, X faktor, to je ono što vam je definitivno potrebno za uspeh. Ako je vaša ideja dovoljno dobra, definitivno će privući poslovne anđele čim je predstavite. Takođe, možete finansirati poslovanje putem crowdsourcinga. Postoji mnogo lepih primera uspešnih preduzeća finansiranih kroz Kickstarter kampanju. Peto. Obrazovanje. Ne kažemo da ne biste trebali završiti fakultet i nastaviti fakultet ako želite da uspete u životu. Međutim, i dalje je moguće postići uspeh bez visokog obrazovanja. Da se razumemo, nemaju svi dovoljno sredstava da potroše za jednu godinu na fakultetu. To ne znači da ćete ostatak života provesti kao osrednji radnik. Nije da u tome ima nešto loše, ali govorimo o ljudima koji žele da postignu veći uspeh. Pre svega, uvek možete da naučite stvari koje želite da naučite bez ulaganja ogromnih količina novca. Postoje web stranice koje nude besplatne kurseve o bilo kojoj temi koju smislite. Želite da naučite kako da vodite posao, ali ne želite da pohađate fakultet za to? Samo se prijavite na kurs. Da li vam treba dokaz? Steve Jobs je napustio fakultet. Učinio je to da bi mogao da upadne na časove koji su izgledali zanimljivije. Želeo je da stekne praktično znanje i zapravo nije napustio fakultet, samo je odustao od diplome i naučio stvari za koje je znao da bi mu mogle koristiti. Ubrzo je počeo da se osjeća krivim što je potrošio novac svojih roditelja i zauvek je odustao. Osjećao se kao da mu je fakultet beskoristan u tome da shvati šta želi da radi sa svojim životom, pa je otišao i verovao da će jednoga dana uspeti. Uspelo mu je, zar ne? Godine, novac i obrazovanje ne određuju tačke uspeha. Možete uspjeti u životu čak i ako nemate veštine za koje vam svi govore da ih razvijate. Lista stvari koje vam nisu neophodne za uspeh trebalo bi da vas inspiriše. Da li ste spremni da prestanete da se pravdate i napravite prve korake ka ličnom i profesionalnom uspehu?